Duško Ivanović je prvi razgovarao sa Ponitkom i sve se gotovo dogovorio do finansijskih elemenata. Nastoje period od jedno 3 ili 4 dana gde Duško više nije mogao da stupi u kontakt sa Ponitkom, niti ljudi iz menadžmenta nisu mogli da stupe u kontakt sa Ponitkinim menadžerima. Šta mislite zašto? Pa otiše u Partizan. Ponitka je Duško Ivanoviću rekao, malte ne, pa gde ste bili do sada? Pa ja jedva čekam da igram za vas. Jedva čekam da mi vi budete trener. Da bi to isto verovatno pričao i Partizanovom treneru. Zašto je onda došao Hanga? A Hanga je ponuđen pre Ponitke. Pa je Duško rekao, ne, idemo Ponitku. Naravno, i kad je izgubio Ponitku, imao je Hangu.